No, me je već suze šeto mi. Da bi se smola sa Simijem. Evo, odmah početak. Goldi, mnogo si ispo glup. To si treba da ubaciš pred kraj da bi dobio veći watch time. On ubaci ovo što svi gledaju, što sve zanima. Znači, Goldi je pitao Petru, šta je pitao? Čekaj, da li sam ja lijep ili šta je pitao? Da li bi se smula sa Simijem? Goldi ovdje ispod drug, iskreno. Goldi ovdje ispod drug, brate. Respekt. Snapirinjo ga slama. A Snapirinjo je cringer. Što ona jede graha, gle ovo. Kakav je ovo smeh, brate? Ovako su ovce smeju. Zemam se, stvarno. Petra, respekt, ali disrespekt zbog pepanja. Zemam se, ljudi, ovo je sve pošalica. Da bi se smula sa Simijem. Ja sam odbijen. Šta mučko ovo, niti ovog jogurta, što kaže Gogi. Sve, znači, Simijem, ti znaš što treba dobiš. Ček, ona pije, znači sviđa mi se. Jel ga pepaš? Znači, jel ovo je iskreno, ljudi moji? Goldi pametan, mislim malo, ovo je za zatvor jeba mamo, on napija devojku, ko zna šta su radili posle. Mislim, ne znam, ne mešam se. Oni pijani, šta se desilo posle klipa? Simi idu bomarah je žujem do čet. Simi na paracemetolu, uskoro reakcije, Simi na benisidu, Simi prevrće stol. Ja Simi požel, Simi jebo kurac, Simi je supa. Goldi je, Simi umočio, Simi ponosan. Simi nemoj umreti kad gledaš klip. On neću da umrem zato što Petra ja mislim da bi bila sa mnom, iskreno. Ljudi, a iskreno ljudi moji. Jer ona pije. Znači, to je dobro jako. A posle i live-a, ko zna šta je tu bio paracetamol neki. Doge. Bio je doge. Znamo, koji meni što želoči, ko me imam? Oboga, u koga si bio zaljubljen dok si bio u karantinu? Bože, kako pitanje je. U koga si bio zaljubljen kad si bio u karantinu? U koga si bio zaljubljen kad si bio... u vojci? Mislim ono, mislim ok, vojska, respekt. Respekt za vojsku, ali cringe pitanju. Koga si bio zaljubljen kad si bio u karantinu? Po koga da budem zaljubljen? Kako da budem zaljubljen u karantinu? Mislim, zemam se. Ajde, idemo dalje. Pa što si sad to rekao? Ajde, priznaj. Što ste to rekao? Pa znaju sve jedno, ljudi, ja što mi je... Ček, Goldi opet mene spominje. Goldi! Ili mene zajebava ili ne znam šta? Gde si te tura mala? Ajmo, braću, 4000 lajkova za Goldenita. Goldenita ima više lajkova od mene, čoveče. Ajmo, ljudi, da predstavljamo Goldenita. Mora, brate. Mi si mi sviđa. Ne, čekaj malo. Nećemo tako. Ajde. Pa, Goldenita, alkoholičaru, nije. Ljudi, ali se ona meni, mislim, ali se njoj ja sviđam ili ne? Šta mi mislite? Goldenitu te podjebala. Dobro, otiće Mercedes uskoro. Sun, rip, A klasa. Goldi, spremi se. Nema kasnije, ja plačem ovo, ono, moram streamati na trovo. Znači, uskoro, rip out. Ti nešto djelo da je uvijek skoro pravno pići. Ajde, sad će mi te nešto pravno. S kim bi predbjela? Sa Simijem ili sa mnom? Fejko je zbog Cloud. Bukvom, Gogi, brate, mnogo ga fejkoš. Ajmo, vraću da predstavimo Goldenito lajkovima. Ljudi, čekaj, on stvarno sad ovdje pitao? Da li bi prebila ona sa mnom ili sa Simijem? Rekla je da neće da kaže da te voli ili ne voli, pa je bila. Kad prelaziš na trovo? Kad potpišem ugovor, brate, pa nisam ja, moram biti ko muđa, brate, jebi ga. Muđa pametan, potpisu ugovor i ćao. Šta ja da borim tamo sati, ko wonderi? Kad će, Ritko, lajk, uskoro ljudi, lajkite stream, braću, ajmo 4000 lajkova. Ma da se sviđaš kada Goldenitu spomene tvoje ime, ona se kao smeška. Cloud je bomba. Cloud je sve. Ajde, imamo šta je rekla. Nije ti ništa bilo da je uvijek skoro umrla od pića. Ajde, ja sam tebi... O, sad će mi te nešto brota. S kim bi predbjela? Sa Simijem ili sa mnom? Da vidim oči, ljudi. Znate ono što sam jučer rekao? Jako da sam izmislio ovoj struju. Da vidim oči, znači sve u očima. Ako malo mućka oči... Ekstra, ako... Fejk, ako gleda ovako tamo, onda je fejk. Sad ćemo da vidimo, oči su čudo. O, sad će mi te nešto brota. S kim bi predbjela? Sa Simijem ili sa mnom? Možda pričala si sa mnom. Ajde.
ono sad, šta ako kažem, da, Simi će doći, napravit ćemo cloud. Ja za Ivan. Ali, brate, ne znam, šta on ovdje razmišlja? Simi će me voditi u Tursku. Još ćemo burek. Šta on ovdje razmišlja? Koliko ono tako razmišlja, čovječ? Ovo je neki... S kim bi predvijela? Sa Simi ili sa mnom? Pošto pričala si sa mnom i Simi. Dobro, ne su upozvali, ja već ćeš tek možda. Možda? Ajde. Auf! Ne sviđa mi se ovo kijanje, ovo kašljanje. To je fake bila, znači, prije svega fake. Ne može to. To ne može, to je fake. Druga stvar, to gledanje, razmišlja šta da kaže. Ako kaže da, di će se pregledi, ako kaže ne, neće biti toliki pregledi. A za jebas, ljudi, mislim, ovo. Kaže, riba te ne voli, ne dire, brate. Aj, Goldinito, brat, nemoj da ti dođem u Nemačku da ubijem i tebi snajperinja onog. Snajperinja ću prugu biti. Cringer stavlja neke vešalice na glavu. Ovaj puta neću piti. Čekaj, rekla je ovog puta neću piti. Pa prije bi bila s tobom, ja te znao se. Aj, ja, brate. Prije bi bila s njim, gle. Pa gdje ćeš sa detetom? Zjebam se. Od mene ja starac, bre, ja... Moram kupiti gele, ja ne vredi. Onda će biti. Boli me kurac, naću novu. Napravit ćemo novu bolju. Boli će me kurac. Jedna dođe, druga ode. Ko prvi bi bilo sa Goldenitom? Mislim, Gogi je šmekir, nema šta, ali... A šta šmekir? Sad kreće ljudi ljubomora, može? Če, pusti vam pesmu neko. Nećemo to. Ova pesma je, mislim da... Beži Nivea mrtva se reklamiraš na YouTube, idi tamo na TV, bre, majke vam ga nabijem. Plaćaš mi $2 da se reklamiraš. Ovaj puta neću piti. Sve te nećeš piti? Pa prije bi bila s tobom jer te znam sa i uživo i ono, a njega ni ne znam. Kako ti ima veze, pa doći upoznaćeš me, ne razumem. Sad ga je slomila iskreno. Kao prije bi bila s tobom jer tebe znam. Pa doću i ja sutra, nije problem. Mislim, ne baš sutra, ali... Ovo je glup argument, ovo je cloud. Kao prije bi bila s tobom jer te znam. Nemo što tako. Ne sviđa mi se ovo. Prije bi bilo s tobom jer te... Pa možda sam ja bolje uživao, možda sam ja ekstra čovjek ovo ono. Ićemo na burek, vodit ću te, ićemo na basket. Ja sam, brate, romantičan lik, znaš gdje ću sve voditi. Ićemo, plivat ćemo u reci, ne znam, nešto ćemo raditi opasno. Ovaj Goldi ništa ne radi, on bleje kući samo, znaš gdje bi ja vodio sve Petru? Išli, ja bi joj spremao jaja. Ona bi meni viršle. Kako sam ja imam bolji koncept life-a. Ja njoj malo. Ajmo vraćam 5 lajka do 4k, vada se zjeva. Ću piti, Sve te neću piti. Pa prije bi bila s tobom jer te znam sa i uživo i ono, a njega mi ne znam ono. Pa doću. Pa doću. Sve ne, ja onda ćemo od sutra biti zajedno. Mislim, ja ću vidjeti. Od sutra biti zajedno. Ono se smena to. Pregledi 100k, Goldi, rip pregledi. 20k. Ne ide ova ljubav. X. Na obe glavice. X. I ovaj dlak je obri. Ti kako mi je brojno pokada naravno, shvatit ćemo. Još muvala je ti kod njeg. Zamis muva u sobi. Ko meni?
Lajkte, bracu, 3 majma 400 lajkova. Šta mislite, da li da dođe? Vidiš da je video režan, govori drugom... Pogotovo se od kako mi je broda, dakle. Ajde, ti ne. Au, odmah upada u oči, šta si u horoskopu? Zamisli devojka da ti pita šta si u horoskopu. Neke vlage, neke, ne znam kako mi. Šta me se, ja sam blizanac. Te se da kaže blizanac, to je loše ljudi, znači, zavisi kako ste vaspitani, a ne šta ste u horoskopu. Možete mi biti i u horoskopu. Dobro, ovo je Goldi respekt, ovo je respekt, brat, respekt. Goldi zna biti pametan. A malo ga tupi. Pa neću to. A šta je, ja sam ti fan, kao, ajmo. Here again. Nemoj gledati konjino jedno, nije ti to kjer. Viš što gleda, nemoš tako gledati. Goldi ga slama, braci. Ha, ja ljubavaram. Jesu se poljubili ljudi, ali ima negde poljubac? Neko mi je rekao kao, oni su se poljubili. Nema šanse. Če da vidim, ovako ću ja da gledam, ne mogu da gledam cijel video. Gledat ću ja to kasnije 5 puta na TV-u. Nema poljubca ekstra. Mislim, ako ju bacuju poljubac, vjerojatno na kraj, da bi dobio preglede. Na kraj. Nisu ljudi moji. Šta lažete? Na kraj poljubac, pregledi. Goldinito je napio jebama. Ko zna šta je tu bilo u pičku materi? Mislim da je bilo dosta popilo, više se ne popilo. Koja minuta ljudi, jel znam neko? 5.99. A, mene zajebate. Vi dosta dolazi da me zajebate. Lajkite, braco, streamajme od 400 lajka do 4K, može? Kaže, nema depresije, naći ćemo bolju. Naći ćemo novu, napravit ćemo novi, bolji. Jeste u obraz, a onda respekt. Imaju lepših, veruj mi. 7.68. Ja još počeo da tražim, gledaj budalo. Ja počeo da tražim 7.68. Ljudi, ja nemojte me zabavati u kurac. Moderatori, aj molim vas, napišite mi, ljubi vas, brat. Uvijek me zajebao, joj još tražim, srećan ovo. Mislim, nisam srećan, nego ona kao, znaš, ekstra, kao naću. I uvijek me sjebe. Ajmo da radite, ljubim vas, brat, samo da nađem senu ako je stvarno poljubila. 7.60, brate, ozbiljno. Pa nema 7.60. A ima? Nema, ima 59. Ja, fanovi naći, jebo vam. Lemi, skinuću ti membershipa! Moderatori nisu gledali klip. Pjaca, ajmo, a dobro. 8.54. 10.44, ajde vidimo. Federico, ja mislim da lik ne skema. Federico, brat, uvijek si bio dobar moderator, što mi to radiš, brate, gle budalu. Mislim, sorry, ali... Kako ste vi ljudi, što ste tako, imate da mi pomognete, vi mene zajebavate. Ne znam, nisam gledao, kaže Netskoni. 12.35. O, nema, 10 minuta je klip. Ništa, ljudi, nema poljubca, a? Još bolje, brate. Mislim, pazi, nek se poljube. To je njihova stvar, tu ja nemam veze s vezom. Alo, još da ide Mercedes uskoro A klasa, će biti u mom dvorištu, Goldinito, jesi čuo? A klasa ide u moje dvorište, Gogi. 10.37. Ekstra, ja mislim da imam to. 10.37. Kidare, lajkujte klip. Kidare, on je rekao kidare, lajkujte klip. Ovo je disrespect, ako si ovo rekao. Aha, nismo kidare, dobre. Si predobar si za nju, jalo. Bukvalno, ali bukvalno, ali bukvalno. Pogledaj mene. Pljuneš ekstra! Vid mene! Još kad se nabacim, napravim neku frizuricu, dredove neke, neki Sergej Pajić padne ovo ono, i ekstra. Obrijem bradu, imam dobar ovaj dizajn, gledaj ovo. Stisnem zubi kad je vidim ovako, ajde Petra dolazi, vidi, odmah se zaljubi. Stavi na 10 minuta. Aj, braćo, može stvarno neko da nađe? Goldinito, aj napiši ti, molim te, brate. Čisto da vidim, ako ste stvarno poljubili, onda... Ako baš mora, lopas. Evo ovdje. Aj, evo ga, poljubili se. Kaže, ali ako baš mora. A Gogi je pametan. Nije, na, mislim, ne, moraš biti, bravo, ovo mi se sviđa. Dobro, dobro, ajde. Ako baš mora. Da, 8 komada. Da, su se, oni napili, ko zna šta je to bilo? Tako da je poljubio. Da li bi me poljubilo u obraz bi? Pa zato što snimaju na Goldinitom kanalu klip. Da snimaju na Petrinom, onda bi poljubila u real life. Pošto je Gogijev kanal, nema tu koristi. A ja, 8 komada. Dobro, ajde. Ako baš u čelo ga poljubi. U čelo. U kosu, pileću.
Pa da, evo obraz. Koja je cringe situacija? Ja ljubomara, me pršti ljubomara. Koji krim si? Pa ljubi ga, šta pričate? Oni pišu knjigu o tome kako će ovaj njega poljubiti u obraz. Ajde više jebote. Ajde. Ako baš u obraz. Da, evo u obraz, dobro. Odmurala sam. Bilo da. Odmuraš? Pa nije to isto, ovo je isto. Ovo je isto, ljudi. A da je ovo isto. Ok, to je samo istina, ali to će isto biti istina. To će isto biti istina, što će ljubiti. Pa to će biti istinski izazov. Fuuuj, šta sklanja ovog piramidu? Lma, ovo su devojčice koristile 2012. godine. Ona stavlja barikadu ovdje kao da se ne vidi. Hej, alo, bidi bol, ne razumem. Gle, koji cringe. A Goldi pocrveneo supa. Babura paprika u supu. A ona bela... Ko Ronaldo? Koji cringe stavlja barikadu? Vidi, fuj! Šta je ovo jebote, led? Ovo neki novi poljubac. Ona mu govori, Gold, imat ćemo 100.000 pregleda, ovo ona. Koji cringe? Ovo je cringe, sorry. Sorry, Golden Italy, ovo je cringe. I Petra ga je slomila, poljubi ga lepo, jebote, led. Kao stavlja barikadu ovo ono, bože me sačuje. To odmah ćemo preglede, delimo zajedno pare ovo ono. Istinski izazov, ajde. Istinski izazov.